Čekaj da snimimo čoveka koji je došao. Čekaj, ša, ša! Čekaj, gde odemo? Čovek ide. Lepo, zgodno, moramo te pohvalimo, sve lepše i lepše. Hvala lepo, da, kako da. Ste vi? Evo, mi smo došli da te vidimo. Aha. I da, da zabeležimo ovaj moment, ali nije htio da se zadržiš, a šta je bilo? Što pobeže? Nemam pojma, to morate njega da pitate, ne znam, zaista, ja mu nisam davala nikakve instrukcije. Je li nešto ljut na nas, je li ljut na nekoga, šta je nije, u pitanju? Nije, nego da me ne zadržava malo kasnije. Imamo ovaj spoj evo večeras, zanimljiv, interesantan. Kako te je pustio da dođeš večeras? Pa zašto me ne bi pustio, mislija, koja je misija? Mi smo, ako smo preživali sve ono 10 meseci, i hoteli, i izolacije, sve i svašta, zašto ne bi preživali ovo? Mm-hmm. A zašto je došao? Mogao je da ti pošalje sama? A zato što ja ne vozim. Ja ne vozim, a neću da zovem taksi, mislim. Zašto bih zvala taksi kad imam dečko koji vozi, vozi. Ako se desi neka situacija večera sa Stanislavom, da li možemo da očekujemo i šajs pitanje? Ma neće se desiti nikakva situacija, ne očekujem nikakve situacije neke neočekivane, tako da bit će najnormalniji problem. Šta se dešava sad sa tobom i sa tvojom porodicom? Nismo imali prilike skoro da vidimo da razgovaramo. Pa, ništa, u suštini sve po starom sa mojima, sa tatom i bratom sam u kontaktu, s vremena vreme se čujem, ono sve najnormalnije, toku nedelje bi trebalo da idem sledeće i do kuće, pošto napravo imam slobodno vremena viška, pa eto, sve najnormalnije. A mama? Sa mamom ništa još uvek, ali bit će to okej. A baba? Baba isto ništa, još uvek, pa baba i mama su onako... tu najteže što se tiče tih stvari. Mm-hmm. Znači, može tata malo da spusti tu neku tenziju u porodici, da ih podobrovolje, da ih obaveš neki razgovor sa tobom? Pa, šta znam, smatram da treba samo prođe neko vreme, pa da će oni sami od sebe to tako da se iskuliraju, nema potrebe da tata da rešava situaciju, zaista. Da li te muči to? Pa naravno da me muči, kako ne. Vola bih da sve bude normalno, funkcioniše normalno, ali evo, dešavaju se ovakve situacije, mislim sve za ljude, tako da očekujem da će u što kraćem roku biti što bolje situacije. Kako je to jedna sada sa šta? Koliko se razlika u odnosu na ono što smo imali prilike da vidimo ili? Odnos je totalno drugačiji, mnogo je bolji odnos. Nisam ni očekivala da će biti toliko normalan da se iskreno da upadam, tako da presrećna sam što je to tako. Da ne bude ono sad ko sve je bilo uzalud, nije bilo uzalud. Još malo onako da se uklopimo, ovako se povežemo sa realnošću u potpunosti i smatram se biti još bolje. A šta misliš da ljude koji kažu vi pred kamerama uvek pričate lepo, kažete da sve je super, a kad se ugasi kamere, suprotno bude? To baš nije tačno. Nama kad se upale kamera, uglavnom bude neki sukup, a kad nema kamera, mi funkcionišemo odmah. Šta je to suprotno? Da bude lepše nego još kako? Da, bude lepše. Nama je znači bez kamera. Kao što ljudi pričaju da nam je sa kamerama. Da. A šta radite bez kamere? Uživamo najnormalnije kao i svi ljudi koji funkcionišu. Izlazite, drižite se za ruke. Ma, i šetamo, i shopping, i sve najnormalno funkcionišu. A šta misliš da ljude koji kažu da vi nećete opstati baš dugo, ovo je samo pre reality i tako dalje? Ma dobro, to će da pukne jednog ljudima, dana. Mislim, kako su prognozirali, njihove prognoze da smo slušali, ja ne bih bila u vezi odavno, tako da bila bih još jedna od Nenadovih bivšeg devojaka, tako da, eto, to nije tako, vidjet ćemo vremenom šta će biti, za sada je sve kako treba. Da, dao neke upute za emisiju večera, ste ti dao neki savet kako da se ponašaš, da li da reaguš na provokaciju možda, šta ti je rekao? Pa nije me savjetovo, rekao mi je samo da budem pametna, u suštini to je sve onako, da budem pametna, da se ponašam normalno, nije mi sad neke tu instrukcije davao, pokušao nešto, počinje on kao s nekim pričama, ali sam ja to odmah sasvetla, rekao sam, nisam luda, znam šta i kako, bez savjeta, nervozna sam, savjet mi stvaraju šeću nervozu, tako da najbolje je to sama. Na licu mesta. Eto, šta da obučeš da ne zavedeš Stanislava opet večeras? Pošto sad si baš on sve zatvoreno i kao prava dama. Pa ja generalno volim da se oblačim zatvorenije, nekako to je moj fazon. Ništa, sad nisam tu nešto spektakularno obučen, najnormalnije, najopuštenije. Tako da, naravno, složio se sa ovim odabirom kombinacije i što smo zajedno u šlapu i tako da eto. Da li ćeš njega... Da li ćeš sad kada ćeš vidjeti Stanislava? Da li ćeš njega da pozdraviš? Osjećam se kao da idem da snimam emisiju sa bilo kojim učesnikom. Au. Baš tako, zaista. Je li ćeš... Da. Ma šta, imam da mu se ja nemožda ja sa njim što pričam uopšte. Da li ću mu pužiti ruku? Ma ne, naravno. A zašto se mrzite toliko?
ne mrzim ja nikoga. Ja o svojim pričam, nikoga ne mrzim, ali nema potrebe da mi budem bilo kakvom odnosu, da se javljamo, da se pozdravimo, to je završena priča odavno, tako da mi smo pričali i previše u realitiju, previše sam ja možda i njemu dala na nekom značaju, na važnosti tamo, trebalo se to da sasečem, zaista da ne govorim uopšte o nekim stvarima, da pustim tu neko vreme, malo se priča, ako bi imalo šta i to je to. Da se kaže od nekih pitanja koje sam postavila u hotelu, kako mi preistine, ili nekih pitanja koje su ti izgovorili ili načeli? Pa, možda, eto, kao, mislim, ne kajem se ni zbog čega u stvari, šta se kajem. Možda malo ono, ko nije trebalo ono pitanje sa kim ideš u budu, kao, to je bespotrebno, ali u suštini ceo taj razgovor, sve je u suštini bilo bespotrebno, ali eto, morali smo. Tako da sam već gledala kad je ta igra istina se iskoristi maksimalno, da se ispričamo lepo svemu sve što me zanimalo. Bile su stvari koje me zaista nisu zanimale, bile su stvari koje me jesu zanimale. Mislim, te stvari bih saznala naravno kada bih izašla, ali eto već kad smo tamo, bar sam čula od njega te neke stvari i nekom su ni značile. Da je krenuo prvi da te muva ili da je ušao i kaže, evo Mione, ja sam se vratio ovde zbog tebe, želim da se pomirimo, ja tebe volim najviše na svetu, prešao sam preko svega. Da li bi u tom trenutku rekla da i ostavila bi ša? Iskreno da kažemo. Najiskrenije ne, zato što tek sada kada sam izašla, skapirala sam koliko stvari, koliko sam ja puta varana, koliko puta i on radio sve i svašta, kakav je bio odnos, zaista nije bila to ta osoba kako sam ja zamišljala, kako sam je zamišljala napolju, osoba s kojom sam živjela, zaista sve totalno drugačije, uopšte nije sve to tako kao što je bilo u mojoj glavi, tako da bolje što se ovo ovako desilo, hvala Bogu što se ovako desilo, nije baš sjajan način na koji sam ja to uradila, ali mnogi stvari koje on radio zaista su bile svakako užasne, tako da, eto. Da li smataš da je folirant, Stanislav? Ma ne znam, da li on folirant. Da li ćeš svoje stvari uzeti, kako će doći do svojih stvari koje su kod njega u kući? Znamo da ima dosta toga što je ostalo. Ima nekih stvari, ali to me zaista ne zanima, te stvari. Sve rajle, poželim ti stvari. Gledaj tebe. Te stvari me zaista ne zanimaju. Tako da, ja se pozdravim sa stvari. Znači, ostavljaš to, nekoj budućoj. Ma to sam ja se ostavila, neka se dešava što god s tim stvarima, neka ih baci, možda su i bačene, možda nisu, zaista me zanimam. Toliko stvari da ne znam gde ću sa njima, tako da... I evo za kraj da te pitamo, mene zanima, znaš da će Ša biti nervozan kod kuće i znaš da će da gricka nokte i da bude haos? Da, biće sigurno. Kako ćeš da ga smiriš? Hoćeš mu pustiti neku poruku? Pa čućemo se, zašto ne, naravno, ona vidjet ćemo šta se dešava, da mi javi utiske kako ja izgledam, naravno čuću se sa svojim dečkom. I mnogi kažu da će možda da bude ovdje da kruži, ne, da će čekati. Kao neki gladan lav. Ne, mislim, ja ne bih imala ništa protiv da je tu sa mnom, baš me briga ako želi, zašto da ne, a da se ne stvara kod kuće. A Maja ti pružila podršku, sinoć ona rekla da je prijatno iznenađena to što si ti ostala sa Ša i što si stala iza svog stava. Ne podržava to što si protiv porodice, što ste u sukubu. Nisam, ja protiv. Mislim što ste u sukubu, ali podržava tvoju odluku da ostaneš sa Ša i da prosto si ostala dosledna svoje odluke. Pa čula sam, neko mi je poslao taj snimak, prosledio, mislim, pa nemam što da kažem, mislim, lepo od nje, to je zaista tako. Ona je ta bila jedna od tih koja je tvrdila da ću se ja razvijeći brzo sa njim, da ću ga ostaviti na rampi, tako da je ona eskapirala kakva je situacija, koliko sati ima, i ja ću šta da kažem, mislim, samo je primetila ono što je u suštini realno. Hvala. Dobro, hvala. Hvala. Koleginica čekaju. Adi. Možeš samo da bi svi lepo videli, da nam ne upadaš u ponu. Dobroveče. Kako si stani? Evo, dobro. Jesi dobro? Kako je prošla noć? Na spavu sam.